Poklonila sam mu svoje kosti. Kakva groteksna instalacija, škrgutalo je drvo na kome su se klatili zglobovi, nadlaktice. Vetar je svirao pelo kradući visuljke, samozadovoljan zvukovima. Tu noć poklonila sam mu svoje kosti. Želeo je da se igra umetnika, konceptualna umetnost, instalacije, duborez. Tu noć je želeo da se igra vajara. Poklonila sam mu sebe. Urna još stoji na groblju, nerazjašnjenih slučajeva i kužnih. Nešto je praha posuto na brzinu. Kamenorezac je odbio da napiše epitaf neke buduće noći. Napisat ću ga ja, mesto i datum i ostale stvari koje idu uz to. Neke buduće noći svojim prahom podići ću urnu na pijedestal kakav zaslužuju kraljice koje same sebi odsecaju glavu, verujućom giljotinom u umetnost življenja beskrajne postojanosti. Neke buduće noći napisat ću istine bez objašnjavanja odakle mi moć javljanja iz drugih svetova. Tu noć poklonila sam mu svoje kosti.